U reality zadruga utokuje emisija pitanja gledalaca. Naredno pitanje stiglo je za Boru Santanu. Misliš li da te iko ikada će da voli kao Milica Kemez? Mislim da do sada nije jer nisam imao dugu vezu do sada. Da me voli, voli me, to je tačno. Eto, do sada me niko nije tako volio, odgovorio je Bora. Naredno pitanje Milan Milošević je pročitao za Minu Vrbaški. Zar te je toliko boljela slika sa Mensurom pa si se opet pomirila sa carem? Ne, nije, odgovorila je Mina kratko. Ma nemoj da lažeš, svi smo toga svjesni, dobacio Mića. Ma boli me, k, vikala je Mina. Ma, za sve mu tjeraš inat, praviš na sve budalama, što smo svi debili, vikao je Mića. Da li je Mina ovo sve uradila da jednostavno kada je vidjela sliku Mensura i nje, da su je sustigle emocije pa se pomirila sa carem, da li se ovo taktika, ko će ga znati? Jedno je sigurno, zaista je bila velika ljubav između Mine i Mensura u zadruzi i to ne može niko da ospori. Svi smo to pratili, svi smo gledali koliko je ta ljubav bila dobra, toliko je bila traumatična i nekako divlja. I teško se zaboravlja. Da li Mina zaboravila Mensura ili možda još uvijek postoji neke emocije, to samo zna Mina Vrbaški.